Na stolu Vlade Srbije po prvi put naći će se nacrt zakona o uređenju profesije procenitelja vrednosti nepokretnosti. Njime se predviđaju licence za obavljanje tog posla kako bi se izbegle pogrešne procene do kojih je do sada dolazilo, tvrde u Ministarstvu finansija. Međutim, time deo posla sudskih veštaka preuzima nova profesija procenitelja, zbog čega Sindikat sudskih veštaka traži da se predlog zakona povuče iz dalje procedure. Za 37 godina radnog iskustva kao sudski veštak, Zdenka Bogatej uradila je više hiljada procena vrednosti nepokretnosti, kako za banke, tako i za sudske postupke. Brojni sudski veštaci sa dugogodišnjim iskustvom biće eliminisani, kaže, ukoliko novi nacrt zakona bude usvojen. Ja podržavam inicijativu da se procenitelji dodatno edukuju i da sve to bude uređeno, ali sam protiv toga da se vrši selekcija, odnosno da se u procenitelji bilo koje struke da mogu da vrše procenu nepokretnosti građevinskih objekata. Što konkretno znači, kaže Bogatej, da će svako ko je fakultetski obrazovan moći takve procene da vrši, bilo da je stomatološke, poljoprivredne ili neke druge struke. Zato u Sindikatu sudskih veštaka zakon opisuju kao dobar pokušaj sa mnogo propusta i od Ministarstva finansija traže da se povuče iz dalje procedure. Oni su predvideli već da u startu bude određena organizacija koja će izdavati licencu, da već postoje određeni ljudi koji već imaju licencu, što znači da je zakon pravljeno prema nekim standardima koji već postoje. U nadležnom ministarstvu tvrde licence neće izdavati privatna preduzeća, jer će nakon završene obuke pečat na licencu stavljati Ministarstvo finansija. Pred sudskim veštacima je dovoljno vremena, navode za N1, da se novim zahtevima koje zakon predviđa i prilagode. Zakonom je ostavljen period od 18 meseci od dana stupanja na snagu zakona u kojem će svi sudski veštaci koji su do sada vršili i procene vrednosti nepokretnosti moći da nastave da vrše te procene. Kako bi po isteku navedenog perioda mogli da nastave vršenje procena nepokretnosti, obavezni su da u okviru navedenog perioda ispune uslove predviđene zakonom za obavljanje poslova licenciranog procenitelja. Za dvomesečnu obuku papir i pečat budući procenitelji će morati da izdvoje između 1100 i 1500 evra i zato struka upozorava, osim što država stvara novu profesiju procenitelja, stvorit će i nove, daleko veće troškove građanima, a mišljenje procenitelja, podsećaju, neće biti validno na sudu, već isključivo kod banaka. Maja Đurić, N1 Beograd.